Ali može da bude korisno da ne izgubite neku loptu kad igrate 2 na 1. Naravno, meni nije želja da vam ja pričam, treba ovako, ovako, došao profesor iz Srbije pa vam priča. Vi kao treneri odlučite šta hoćete. Moje je da vam ponudim šta ima. Znači... Ok, ajmo još jednom da uradimo ovo. Ajmo još jednom ovo da uradimo. Okej, okay. Ajmo još jednom, pa kad dam znak tamo da stanu, da stanu. Okej. Okay. Još neki detalji vezano za brzinu razmišljanja. Samo coach, stavi mi jednog visokog igrača. Dobro, može, može, okej, okay. Okej, okay, sve u redu. Ajmo. Stop. Ako je prvi igrač koji je u odbrani, visok igrač, ako je ovde visok igrač, ja ne želim njega da potrošim ovde. Znači, ako je ovo neki tamo Raduljica, Gasol, bitno, nije bitno ko, on je bolji... On je bolje u odbrani 1 na 1, 2 na 1 ispod koša. Njegov zadatak, ako je ovo big man, puni sprint u reket. I dole da čeka napad. Ako je ovo mali igrač, 1, 2, 3, on trči do centralnog kruga ovde. I onda se okreće, fintira, napada, naprave korake da pogrešu dodavanju. Jer je mali bolje u odbrani ovde nego tamo. Znači, vi da pitate igrače, svi radi igrači 2 na 1. A da pitate visokog kojemu je zadatak u igri 2 na 1 u odbrani, on će kaže da odbrani. A onda ga vi pitate kako da odbraniš. On kaže da trčim. Pa nismo ovce da trčimo, moramo da znamo gde da trčimo i šta da radimo. Znači, mora da znaju taktički kako da razmišljaju 2 na 1. Ok, ajmo jednom sledeći. Ajmo još jednom sledeću grupu, ok. Just go back. Ok. Ajmo da napred namestimo, evo ga, ti si visoki, ti si mali. Da vidimo. Sve jedno, koji god, samo da bude jedan mali veliki. Ovde u napadu prvo. Ajmo, još jedan odbranbeni ovde. Nema veze, nema veze, dva plava, mogu njih dvojice, mogu njih dvojice. Ajmo, beli jedan. White, one white player here. Ajmo vas dvojice isto, let's go, you and you. On je big man, jel tako? Ovo je spoljni. Ko igra s polja, ko unutra? Ovo je big man, okej. Okay. Ako on bude u odbrani, puni sprint u reket. Sprint još mora na opaku. Sijede i to ni čao. Ako on bude u odbrani, onda na centru da se zaustavi da proba da preseti. Znači, taktika razmišljenja, brzina mišljenja, uvek se vraćamo na naslov. Ok, ajmo. I evo vidite kako sad ima ravnoteže u odbrani. Iako je hendikep, ima ravnoteže jer visoki brani dole. Oni ne mogu daju koš odavde. Odavde je $1 million šut jednom u životu. Dole 2 na 1 je ceo život.
Ok, ajmo ovde, momci, idemo dalje. Brzo letim preko vežbi da bi vam pokazao što više. Coach, napravi mi 3 na 3, 3 plava, 3 bela, dođite ovde svi. Ajmo ovde, 3 napadača, 3 napadača. Ovde, ovde je visoki igrač, petica neka, evo ga, pet, plavi. Ko je playmaker plavi? Ajmo. Playmaker plavi neka bude dole i neki šuter tamo na centru. Ajmo tri odbrambena igrača ispred njih. Ovako, face to face. Nadgradnja onih vežbi od malo pre. Dodajemo, naravno, ove vežbe koje su slične radimo na istom treningu da bi igrače polako uvodili u priču. Lopta dole u korneru. Pas i sprint ovde. Sprint ovde. Pas i sprint tamo. Pas. Sprint u korner. Visoki, zaustavi se, izvini, zaustavi se na sredini penala. Visoki na sredini penala. I krećemo u saradnju pick and roll, pick and lift sa tri igrača. Visoki dolazi u blokadu, playmaker kako je primio, napada jedan na jedan, blokada, rolaš dole, penješ se gore i igramo pick and roll na strani, opet decision making vežba, moraju da prepoznaju i da vide. Ok, let's go, ajmo. Znači, situaciono iz dolaska u kontru, iz kontranapada krećemo da igramo situaciono saradnju 3 na 3. Krenuli smo. Ajmo. Pričali smo juče. Tehnika dodavanja. Juče na utakmici, desetak puta izgubljena lopta na ovaj pas. Finta. Pa sa strane. Finta, pa sa strane. Finta dole, pas kroz uši. A ne, halo, stiže lopta, pas. Ajmo još jedno. Ajmo još jednom, Duran. Ajmo, može. Sad je to razvoj igre dalje. Idemo, vežbamo naravno puno, neću ja sad da se zadržavam, vidimo koliko problema ima sa tehnikom, nije to moj posao ovde. Idemo dalje. Iz iste vežbe da napravimo situaciju pick and roll igre u tranziciji. Ajmo, visoki čovek u korner. Visoki u korner, playmaker ovde, sve ostalo isto. Idemo u situaciju, krećemo isto vežba. Visoki dodaje pas. I trči na centar, na kraj kruga, tamo. Ovaj dodaje pas njemu i trči po paraleli ovde. Dodaješ pas njemu i trčiš u korner, ili ovde ili tamo, biraš. Možeš tamo, možeš ovde. I centar koji kasni, dodaje pas playmakeru ovde, pastu mi. I ulazimo u pick and roll iz tranzicije. Dolazi u blokadu meni i onda igramo dalje, da li je tu, da li je ovo, da li je to. Jer se najčešće dešava situacija da je posljednji igrač u napadu visoki igrač
koji je uhvatio defanzivni skok. Ajmo samo ovako, prva opcija, prva situacija nek bude da ovaj trči tamo u korner. On. Ok, ajmo. Pas na playa, trči u korner, flying pick, idemo pick and roll, lift gore. Ajmo dalje, sledeći. Naravno, u ovoj vežbi, vi kao treneri, definišete šta vežbate, kako branim pik, hoću iskakanje, hoću flat, hoću double team, hoću usmeravanje, šta god hoćete vi. Ali morate da date pravilo, ne smete da pustite da igrači igraju šta oni hoće, mora da se zna šta se radi. Ajmo. Sad je bilo dobro čitanje napadača. Video je šta radi odbrana, zaustavio se šut. Ajmo još po jedno pa idemo dalje. Ajmo dalje. Imali smo dve greške ovde. Mali igrač hvata loptu, veliki igrač korac. Individualna tehnika. Ako hoćemo da učimo da budu igrači efikasni u pick and rollu, prva stvar koju treba da naučite spoljne igrače koji igraju pick, da ne koriste pas iz hvatanja, uvek pas iz driblinga. Ne sme da se dribla i da se stane, jer to odbrana želi. Driblaš pa promeniš pas, pa ako ništa vratiš se nazad i igraš ponovo. Ok, ajmo još jednom to da uradimo, ajmo još jedan, plavi ovde. Plavi, blue. One blue, let's go, one blue, no problem, who is. One more time. Ajmo. Evo imamo primer gde odbrana ne zna kako brani, naravno ovo nije trening, ali moramo da znamo da li je iskakanje plitko, duboko, da li je... I da privodimo kraju polako sa nekim opcijama rotacija i vežbe donošenja odluka sa četiri igrača. Povezujemo sa prethodnim treningom, sa prethodnim vežbama, pardon. Supa, glavno jelo, kolač. Jedno za drugim. Ajmo ovako, plavi, blue team. Blue. Visoki igrač. Ovde. Jedan ovde. Jedan tu i jedan korner. Ajmo playmaker tamo u korner. Ili dva. Dva ili tri, sve jedno tamo u korner. Ajmo, odbrana, priđite kod svojih igrača. Stani tu. Idemo beli. Beli. Ti si ovde, plavi odbrana. Ista vežba kao malo prijedan. Beli napad s loptom. Plavi odbrana. Plavi napad, izvini. Beli je tamo. Dođi ovde. Please come here. Idemo, povezujemo s onom vežbom od malo pre. Trener stoji ovde. Opet ista priča. Baci pas. Ako drži loptu ovde, ti napadaš s ove strane, a ti ideš u odbranu okolo. Imamo rotaciju odbranbenu s ove strane. Ako držiš loptu s ove, napad ide tamo, a odbrana ide s ove strane. Na ovu poziciju. Da, ti biraj, igraj se. Može kako hoćeš, možeš ovako i ovako.
i imamo situaciju 4 na 4 iz hendikepa, veoma česta situacija posle prodora bočnih igrača sa strane. Ajmo da probamo jednom da uradimo, pa ćemo da kažemo neke stvari za napad. Stop, vrati se ponovo, isto. Uradi isto. Uradi isto i kad ja kažem stani, stani. Sa iste strane mu daj. Isto malo pre kao što sa bočnim. Da pokažemo kretanje odbrane i kretanje napada. Ajmo. Stop. Znači, kod ove situacije, kad napad ide na prodor ovde, ovaj igrač mora da zaustavi prodor na ivici reketa. Ovaj igrač mora da bude odgovoran za njega. On mora da dođe ispred njega da ne bi bilo ovo. Da ne bi bio zicer dole ispod koša. Mora da bude ispred, a ovaj igrač je između dvojice igrača. Gde god da ode pas, kreni driblingom, go with dribble, please, stop. Gde god da ode pas, na ovog ili na ovog, stiže on. Ako ide pas tamo, stižeš i ostajemo u situaciji odbrane. Idemo u drugu situaciju. Ajde da uradimo to, stavimo sa te strane. Samo malo, šta radi napad? Po kružnoj kretnji, uzmi loptu. Ako on ide na prodor tamo, ja idem ovde, ti ideš tamo, a ova ide u srce reketa. Kružna kretnja. Znači, ovaj igrač ide, napravi prodor. Ti si tu, je li tako? Uzmi loptu, kreni na prodor. Pošto ova ide gore, ja idem tu. Ovde idem, ispred ovog igrača, kružna kretnja, jer moj centar ide dole, ja idem gore. Ova ide za njim, zato što se ovaj odbrambeni pomera ovde. I sad imamo situaciju gde ovaj mora da ide 5 metara tamo umesto 2 metra ovde, razumeš? Kružna kretnja. Ok, ajmo. Odmah, živa igra, coach. Živa igra odmah. Ajmo, za koš se igra normalno, sve. Ok, ajmo još jednom, promene samo... Samo napad odbrana, ajde, promeni se. Šta smo ovde imali kao problem? Imali smo fintu šuta umesto pas na stranu. Sekunda razlike, slobodan šut. Ajmo. Stop. Sad je druga situacija, mora da pokažemo i to. Situacija je da se ne bude na trebore pašno. Uzmi loptu ovde. Ako ovaj kasni, ima loptu, stani. Na prodor ovaj. Gde treba da idu igrači? Ovaj igrač ide u kratki korner dole. Kratki korner tu. Ovaj beži na stranu ili backdoor ili korner tamo. Znači, kružna kretnja sa tri igrača prodorom, okej? Okay? Ali, kada oni kreću da se počinju sa kretnjom? Istog trenutka kad je ovaj napravio prvi dribling. Ide. I onda ja čitam. Da li je ovo? Baci, pass ball back please. Ako je ovaj ostao tamo, number 6, tell him to stay on his man. Napravi, onda ide ovo. Druga varijanta, baci dalje. I sad kad je full rotacija, ako on se spusti na onog dole, evo ga, šut sa te strane. Ok, to je za napad. Ajmo da probamo da uradimo tako.
Stop. Prva greška, dodavanje desnom rukom. Druga greška, you are alone, shoot the ball. Neće da šutne. Žao mi je, ti si tu da daš koš. Napravimo akciju za tebe, ti si sam 2 metra, nećeš da šutneš. Ima ko hoće, izmena. Nema šta da se priča. Ajmo dalje, ajmo još jednom da uradimo isto. Ajmo još jednom isto da uradimo i završavamo polako. Ajde. Dodavanje iz skoka. Ajmo ponovo. Imali smo za sada 3 situacije, 3 loša čitanja igrača s loptom. To se vežba svaki dan. Nema šta. Jer ovo je 4 na 3 plus 1 praktično. Znači mora da se vežba, mi im damo opcije, a oni biraju. Ajmo. Ajmo, još jedno mi da uradimo još jednu vežbu i gotovo smo. Ok. Jedan je ovde, jedan je na 45 stepeni, jedan dole. Ovde, ovde i niski post. Idi ti dole. Ok, to je startna pozicija, najčešće u napadu. Ajmo. Ok, ajmo sad još jednu stvar da dodamo na ovu vežbu i da završimo sa tim. Hoćemo da povežemo odbranu i napad. Pravilo, kouč, idi stani dole ispod koša. Napad igra ovo isto sve. Ok. Igrač koji je šutno na koš. Ili koji je pogrešio u dodavanju. Ide sprinta kod trenera ovde. I igramo tamo 4 na 3 plus 1. I samo da se vratimo na naslov, na početak. Samo malo, stop, stop. Koja čitanja ovde imamo? Decision making topic. Prvo imamo čitanje igrača s loptom, da li će da ide na prodor desno ili levo. Čitanje odbrane, da li brani prodor uz čelnu liniju ili prodor u sredinu? I sve to isto za još 3 igrača. Da li je rotacija posle prodora ka čelnoj ili rotacija prodora pro sredinu? Napad, da li je kružna kretnja na ovu stranu ili je drive and kick na drugu stranu? Napad, odbrana, odbrana, napad. Tranzicija, vidite koliko smo stvari pokrili u jednoj vežbi. To je košarka. Ajmo da uradimo po jednom to i gotovi smo. Ajmo. Ajmo, let's go guys. Stop. Imamo dalje situaciju. Igramo 4 na 3. 9 driblinga napravio playmaker. Nije kontranapad, to je set offense, odavde krenuo.
ajmo još jednom. Probamo pasom i trčanjem. Ok? Samo malo, coach. Da bismo mogli ovu vežbu da radimo, moramo pre toga da prođemo koridore trčanja u kontranapad. Ne možemo da trčimo kao